Na temu biometrija otiska prsta od momenta rođenja. O čemu se radi tu, profesor? Pa, više od 5 godina se ja bavim temom biometrije i tokom svog doktorskih studija istraživao sam otisak prsta, me najviše zainteresovao od biometrije, pored irisa, oblika glave i tako dalje. Postoji mnogo vrsta biometrije. I onda sam se zakačio kada se formira otisak prsta kod nas ljudi. I jedna nevjerojatna činjenica da se on, naišao sam na nju kroz literaturu, da se on formira u 7. mesecu trudnoće prenatalno. Znači, pre rođenja beba već ima minucije koje su, minucije su inače karakteristične linije otiska prsta, koje su formirane. Svako ima jedinstveno. Svako ima jedinstveno, da. I jednojačari i blizanci imaju različite. Zašto su se ljudi pre potpisivali sa palcem? Da, i onda me to obuzelo da ne postoji nigde veliki broj istraživanja na tu temu i nigde to stvarno nije zaživelo. I onda je moje istraživanje išlo ka tome da empirijski, odnosno stvarno dokažem da je otisak prsta kod tek rođene bebe formiran. I to smo uspeli i dokazali smo, ja i ljudi koji smo sarađivali na tome, u nekoliko naučnih radova objavljenih na Silisti, gde smo pokazali da beba ima formiran i determinisali koji je to skener koji bi to odredio. I moram reći da već dugo, 4-5 godina, mi se bavimo time da to sprovedemo i realizujemo i da sam sada zaista našao firmu koja želi da sarađuje iskreno na tom projektu i da iznedrimo to, da zaživi u našim porodilištima, jer ovo je nešto što treba da čuva sve roditelji. I naravno, ima nekih glupih komentara u smislu čipovanja. Ovo nema nikakve veze sa čipovanjem. Znači, čip je neka druga tehnologija protiv koje sam i ja sam. Ali otisak prsta je... Čipovanje, koliko znam, koristi se samo kod životinja sad. Ma da, ali generalno to je druga tema. Znači, ovo je otisak prsta koji vi dajete kada dajete podatke za ličnu kartu. I ono što je lepa vest je da ćemo uskoro imati neki pilot projekat u našem porodilištu gde će sa 100% tačnošću moći se reći da vi idete kući sa svojom bebom. Jer mnogo je priča bilo oko zamene, krađe. Jer to je počelo od 80. godina. Tako je, znači desi se i nenamerno. Jer vi u porodilištu imate bebe koje su umotane, koje... Jer ne ide svako dete odmah kod svog roditelja. Tako je, da, ima neke terapije, imaju neke probleme i tako što je sasvim normalno. Ali jednostavno ne treba i više imati ovaj verujući sistem. Verujući sistem je da babica dođe, stavimo neku narukvicu i... Vi imate tu narukvicu sa istim brojem, dete ima istu. I kad dođe do nekog lošeg efekta, zasniva se na majke mi, ovo je vaše dete. To je smešno. Sa stanovišta sigurnosti to je smešno. Otisak prsta, naša ideja je da uređaj uzima majke i bebe na momentu rođenja, gde majka vidi, ako je majka pod anestezijom, otac i tako dalje, znači nekog koga majka odredi. Da neko bude prisutan. Tako je. Uzima se otisak i pri izlasku se daje ponovo verifikacija. I nema izlaska iz porodilišta dok se otisci ne poklope. I vi tada ste 100% sigurni. Nema potrebe dovoditi ni te ljude u porodilištu da oni nešto garantuju i tako dalje i tako dalje. Znači, taj verujući sistem gde prošli put sam karikirao, Marić je bio u studiju, rekao sam odemo ja i Marić u porodilište, meni babica veže narukvicu, ja sam Marićev sin. To je suludo. To je smešna priča. Pa izuzetno je to, sad nije smešno, ali je tužno. I jako je teško zapoverovati da toliki niz godina to vlada. Znači, tehnologija je na tom nivou da sada to može 100% sprečiti i rešiti. Jedino normalno pitanje svakome ko je dobronameran u ovoj zemlji, u bilo koje drugo, je reći zašto ljudi ovo ne uvedete? Nema ni jednog odgovora protiv. Nije invazivno, ne boli, ne zrači. Znači, nema ni jedan negativni štetan efekt. Da, ljudi će se sad često to košta smešno malo za ono što pruža. Ljudi će često sada reći upravo to što ste vi rekli. Da li zrači, svaka pitanja sam ja već prošao da li ovih mi u godina unazad. mozgu ili u telu ubacuje neki čip. Ne, znači skener svetlosni ćelija. Da li je štetno za bebu? Tako je, znači nije. Jer recimo vrste skenera koje postoje na pritisak, termalni i tako dalje. Ovi koji su svetlosti zasnivani su na fotoćelijama, to je obična svetlost. Znači ništa drugo. Ne zrači, jako malo novca treba da se implementira. Ja sam siguran da ćemo mi sad to uspeti i da ćemo u 2021. godini onako čestitati novu godinu ljudima sa novom tehnologijom i tim uređajem. Naš projekat taj se zove Sigurna porodilišta i verujem da će zaživeti, pa ako neko od nas, onda u nekoj zemlji u okruženju, pa će doći kod nas iz inostranstva. A kažite mi, kako će taj uređaj da izgleda? Kako je planirano da izgleda? Pa, bit će malo poput veličine telefona. Prenosiv će biti. Tako je, bit će prenosiv, imaće wireless tehnologiju, šifarske sisteme implementirane unutra. Ali je samo bitno da neko ko koristi
taj uređaj, odnosno kada se uzima otisak majke i deteta, da neko ko je u stvari svestan bude prisutan tu. Tako je, da. Ako majka ide u anesteziju ili tako dalje, mi smo, to se sad već mora rešiti tim pravilnicima nekim kako će to, ja ne mogu se mešati u medicinsku struku, ali mogu dati preporuke kako to treba da izgleda. Znači, ako ne majka, onda otac, ako ne otac, neko lice koga majka odredi, baka, tako dalje. Znači, to je vrlo lako rešivo ako ima volje. A ovo je nešto što štiti roditelji, znači nema nikakve veze, sistem će obezbediti ako želi dobrobit svojim građanima ovo. Tako je, nema više posle pitanja... Nema verujućeg ništa. Da, pitanje jeste majke mi, vaše je dete, tako, jer to je potpuno kada se beba rodi, ne može čovjek sa sigurnošću da kaže... Tako je. Jer se crte lica formiraju i godinama čak. Mislim, na 1000 i nešto slučajeva vi imate moment ljudske greške, ne namera. I to je nešto što niko ne može da spreči. Niko neće, ali se desi. Da bi upravo eliminisali niko neće, a nešto se desi, poveravamo ovo nauci. Zato nauka i postoji. I moja, i ta knjiga koju sam poklonio, je samo dokaz da mi u ovom momentu znamo to da rešimo s aspekta nauke i tehnologije, da postoje ljudi koji su obrazovani i to mogu da reše, a da li će ili neće, taj već deo ostavljamo političarima i medicinskoj struci, naravno. Tako i njihovim lepom obećanjima, pa evo, neka jedno sprovedu onako do kraja. Profesore, hvala vam što ste ovog ranog jutra bili naš gost i hvala vam na ovom divnom i korisnom razgovoru. Hvala vam na poklonima i hvala što ste našim gledaocima poklonili ovu knjigu. Još jednom, javite se, dragi gledaoci, korisna knjiga za naše najmlađe ili za nekoga ko želi da nauči Java programiranje. Tako je. Profesore, još jednom hvala. Hvala vama na pozivu i sve najbolje vama i vašim gledaocima i hvala vam što delite ovakve teme sa vašim gledaocima. Hvala. Audio Jungle.